Dobar večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u TV Slagalicu. Još nekih 7 dana je ostalo do kraja 105. ciklusa i tada ćemo i saznati ko je pobednik celog ovog ciklusa, ali ima da se igra do tada. Danas, sutra i preko sutra ćemo gledati nadmetanje za treće mesto. Na plavoj poziciji će biti Marija Nikolić. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste, Nadi? Odlično, hvala na pitanje. Kako je bilo u polufinalu? Pa, nije bilo baš sjajno, ali ja sam svejedno zadovoljna ovime što sam postigla, što sam ušla u polufinale. Ali to nije kraj. Nije kraj. Tri dana nadmetanja. Borit ćemo se ova tri večeri, pa ko je bolji neka pa. Možda bude neizvesno. Mislim, zbog nas i gledalaca. Pa, potrudit ćemo se. E, pa hvala vam. Mnogo sreće vam želim. Hvala. Zvolite. A na crnoj poziciji večeras će biti Milan Ugrenović. Dobroveče i vama. Kako ste vi? Dobroveče. Nije loše. Kako je bilo u polufinalu? Pa, nije bilo sjajno, ali dobro. Ali mi smo navikli na vas da budete sjajni. Potrudit ću se da budete. Pa, kao i na Mariju. Dobro, ja se nadam večeras. Fer poštena borba svakako, a neizvesno. Ako bude, vidjet ćemo. Ako bude, vidjet ćemo. Mnogo sreće vam želim. Sve spremno, svi na svojim mestima, krećemo sa prvom igrom, a to je Slagalica. Marija će večeras prva birati slova u prvom delu igre. Izvalite. Hvala. Stop, stop, stop. Slova su. Stop. V, A, S. Stop, stop, stop. V, E, T, V. Stop, stop, stop. T, A, K, O, I. Vreme. Marija, vreme nam isteklo. Koju reč prijavljate? Od 7 slova. 7? Vi? Probat ću 10. Da čujemo. Svetkovati. Svetkovati. Vaša? Svetovi. Odlično, Milane. Naša je bila savetovati. Dodatni poeni za vas. I to ukupno 20. Svaka čast. I sad vi birate slova. Izvalite. Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. O, K, Š, E. Stop, stop, stop. R, A, D, R. Stop, stop, stop. G, E, K, R. Vreme. Isteklo nam je vreme, Milane. 6 sada. 5. Ograde. Ograde. Marija za 1. Greda. Greda. Naša imala ponovo 10. Rekorderka. Sigurno će biti bolje u drugoj igri. Marija, izaberite broj. Hvala. Stop. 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 On je... 661, koristim. Stop. 178, 3, 10 i 50. Vreme.
Isteklo vreme, Marija? 662. Milone? 10. Koji ste rekli? 10. 10. Marija, izvolite. Otvorena zagrada. 50 plus 1. Zatvorena zagrada. Puta otvorena zagrada. 10 plus 3. Zatvorena zagrada. Minus 8 i plus 7. To je to, 10 poena za vas. Sada vidimo šta kaže kompjuter. U prvoj zagradi 50 plus 10, puta u drugoj 3 plus 8 plus 1. Evo prilike za 10 poena. Izvolite, Milan. Stop, stop, stop. 876 ovaj put stop, sada. Stop, stop, stop. Koristimo 5, 2, 9, 7. Stop. 15. Stop. I 75 vreme. Vreme nam isteklo. Milana ima tačan broj. Tačan broj. Marija? Takođe. I Marija. Otvorena zagrada. Izvolite. 7 plus 5, zatvorena zagrada, puta 75, minus 15, minus 9. To je to. 10 poena za Milana. Šta kaže kompjuter? Malo drugačije u zagradi. 75 minus 2, puta u drugoj, 7 plus 5. Znate već dobro da smo u trećoj igri zadali 7 koraka koji nas dovode do skrivenog pojma. Slušamo prvi od 7 za Mariju, a prvi je. Tako se zove jezero u Luizijani. Dalje. Možda veliko? Ne. Grad u Brazilu. Pokušajte. Dalje. Dalje. Film Olivera Stone-a. Dalje. Da nije Iri. Ne. Kao i država u Srednjoj Americi. Možda Panama? Ne. Etimološki ima veze sa latinskim nazivom za spasitelja. Prevedite na neki jezik, pokušajte, Marija. Santa... Nije. Dalje. Pretposlednji. To je bilo ime čileanskog predsednika Allendea. Da nije možda Salvador? Tako je, Salvador. Kao i španskog slikara Dalija je poslednji korak Salvador. Milane, da vidimo na kom ćete koraku vi otkriti o čemu se radi. Slušajte prvi. Ima veze sa obrtanjem. Moment. To tako je, odlično. Odlično, Milane, svaka čast na prvom. Evo svih ostalih koraka. Ima veze sa inercijom, ima svoj vremenski interval, ima svoju vrstu ključa za pritezanje, etimološki ima veze sa latinskim nazivom za kretanje, momentum movere, frazeološki može da bude pogodan, pravi i novi, onaj za silu meri se newton metrima. Na redu je naša logička igra skočko, a prvo na potezu Marija. Marija, da se vratimo u igru. Ajde, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref.
Dva pogođene, jedan na mestu. Skočko, tref, pik, pik. Dva nisu na mestu. Tref, skočko, herc, herc. Tref, pik, tref, kar. Da vidimo. Jedan nije na mestu, imate dovoljno vremena, samo polako. Pik, skočko, skočko, zvezda. Da vidimo. Odlično, svi su tu, nađite mesto za dva. Pik, skočko, zvezda, skočko. Odlično, to je to, 10 poena za vas. Da vidimo Milana, izvolite. Pik, pik, herc, herc. Jedan znak nije na mestu. Herc i tri tref. Nema pogodaka. Tri zvezde, pik. Jedan znak na mestu. Tri skočka, pik. Dva na mestu. Skočko, karo, karo, pik. Da vidimo. Svi su tu, mesta za dva nađete. Karo, skočko, karo, pik. Da li je to dobitna kombinacija? Nažalost, nije, Marija. Evo šanse. Karo, karo, skočko, pik. To je ta kombinacija. Vreme je da vidimo ko koliko zna, ali da vidimo koliko i mi znamo. Evo prvog pitanja. Koje glagolsko vreme u srpskom jeziku glasi isto kao radni glagolski pridev? Marija? Krnji per. Tako je. Idemo na drugo pitanje. Ko je komponovao muziku za film i TV seriju Otpisani? Milivoje Miće Marković. Treće pitanje glasi. U cele brojeve spadaju celi pozitivni, celi negativni brojevi i... Marija? I nula. Tako je. Četvrto pitanje. Kako se zvala žena vrhovnog starorimskog boga Jupitera? Junona. Peto pitanje. Koji mikroorganizmi čine simbiozu liševi? Milane? Algi i gljive. Tako je. Idemo dalje. Pod kojim je nazivom poznat rat koji su od novembra 1939. do marta 1940. vodili SSSR i Finska? Zimski rat. Koja je pozorišna rediteljka autor romana Maksimum? Vida Ognjenović. Osmo pitanje. Ko igra Milovana Pašanovića u filmu Čuvar plaže u zimskom periodu? Igra Danilo Bata Stojković. Deveto pitanje je. Koji prolaz povezuje Sredozemno more sa Atlantskim okeanom? Koji, Milane? Gibraltar. Tako je. Poslednje pitanje. Za koji turski klub u sezoni 2017-2018. igra košarkaš Vladimir Štimac? Milane? Možda Efes. Tako je, za Anadolu Efes. Prvi susret borbe za treće mesto završavamo, naravno, asocijacijama. Marija otvara prvo polje. Koje polje? B3. Peg. Pod B možda sunce. Tako je. Konačno... Krema. Ne. Milane? A2. Rečenica. Pod A član. Ne. A3. Ključanje. Pod A tačka. Tako je. Konačno? Konačno centar. Nije. Milane? V2. Pen? Olovka pod V. Ne. V3. Golf?
Marije? Da nije možda konačno središte? Nije. Milane? G2. Rusije? Pod V klub. Tako je. Možda konačno? Pod G zima. Nije. G3? Neva? Šta bi to moglo da bude, Marija? Ili ćemo dalje? Dalje. Milane? G1. Grad? Pod G Sankt Petersburg. Tako je. Konačno? Dalje. Konačno Zenit. Tako je, Marija. To je rešenje prve asocijacije. Odlično. Zenit je tačka na nebeskoj sferi u kojoj je sunce vertikalno iznad posmatrača. Zenit je fudbalski klub iz Sankt Peterburga. Dobro je bilo za oboje. Sad vi otvarate prvo polje. Milane? A2. A2. Polta? Pod A, Alessandro. Ne. A3. Alkalna. Pod A, Bateri. Tako je. Možda konačno? Da probate? Konačno, lampa. Ne. B2. Udar? Struje pod B. Tako je, konačno? Konačno, akumulator. Tako je, Milane. Odlično. To je rešenje druge asocijacije. Rešenje kolone V ćelija, kolone G kiselina, struja, baterija, konačno akumulator. Akumulator je vrsta strujne baterije, sastoji se od ćelije i sadrži kiselinu. Da pogledamo rezultat. Milan je osvojio za sada 132 poena, a Marija 73. Dobro je bilo, Milane. Da. Ali nećemo da se čestitamo, ima još dva susreta. Tek smo počeli, da. Bili ste večeras dobri. Bolje nego u polufinalu. Jeste. Šta je presudilo? Pa, možda trenutak inspiracije. Niste bili koncentrisani u polufinalu? Kako? Niste bili koncentrisani u polufinalu? Pa, može biti to. Zavisi se. Nije vam bio dan. Danas je bilo odlično. Nadam se da će i sutra biti tako, da vidimo šta se dešava sa Marijom. Pa, nije bilo loše. Potrudit ću se da sutra bude bolje, mada eto, zadovoljna sam i danas. Taj korak po korak ili nekako presudi? Kada protivnik pogodi na prvom ili drugom koraku. Jeste, već odmah razlika 30 poena, a ima ni reči, malo slabije ide. Tako da navikla sam da imam nulu u prvoj igri, ovo ostalo dobro je bar. Da li, to je tek treća igra, tako da nemate razloga da se nervirate i da odustanete. Ne, nikako. Možda sutra je baš vaš dan. Vidjet ćemo da li su sutra pojmovi baš po vašoj meri. Mnogo sreći vam želim. Poštovani gledalci, ovako se završio prvi susret borbe za treće mesto u ovom 105. ciklusu. Imamo još dva susreta, tako da ništa nije rešeno. Gledajte nas i sutra i preksutra i naravno svakoga dana. A ukoliko se desilo da niste pogledali neku našu epizodu, nadoknadite to na našem zvaničnom YouTube kanalu TV Slagalica. Zakazujemo sastanak sutra na isto mesto u isto vreme. Prijetno večer vam želim. Doviđenja. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова